Zdravstvena sekcija Kola srpskih sestara, iako je mala, čine je samo dve sestre, dve doktorke i jedna socijalna radnica, trudi se da obraduje decu. Svake godine tokom uskršnjih praznika članice daruju jaja, igračke, knjige, bojanke. Pa vidite, mi gledamo da to bude baš zaista od srca. Znači, trudimo se da pokupimo sve igračke od koga god možemo, pa dajemo mi same prilog, pa kupimo knjige, bojice, bojanke, to od naših ličnih para članica. Jer smatramo da deci, koliko god da roditelji imaju ili nemaju, uvek svako dete voli da dobije. Ove godine jaja su farbala deca koje su bila u kolu srpskih sestara, pa su tako ona dar dece deci. Naravno, pokloni uvek prijaju, pogotovo ako mogu da ispune bolničke dane. Humanizacija boravka dece u bolnici je uopšte cilj ove institucije, jer sam boravak dece u uslovima koji su što bliže kućnim uslovima u stvari predstavlja i ubrzan način lečenja, uopšte da kažem u tom nekom psihološkom smislu nema nikakve posledice na tu decu. Znači, jako je važno da deci boravak u bolnici približimo uslovima koje oni imaju kod kuće, jer smatramo da na taj način će što bezbolnije proći nekad neizbežne bolne i zahtevne medicinske procedure. Naravno, uskršnja želja je da svi koji se leče u dečoj bolnici što pre ozdrave.